4. Dobar dan, poštovani prijatelji. Evo, kratko samo da se obratim vama sa željom da obradimo jednu temu koja je izuzetno aktuelna, a to je sve veći broj vas koji ste u problemu, ali takođe i vaših najbližih, nekako imate zajedničku misao, a to je vi se molimo se Bogu da nam pomogne da vratimo dugove, molimo se Bogu samo da mi da broj na ruletu, da uđe unutra, da mogu da razrešim probleme, pare koje sam zadužio da mogu da vratim. Odete, kaže, bio je u manastir, godinu dana je bio u manastiru, izašao je drugačiji, ne, nego izašao isti. I za mesec dana se je vratio, društvo ga je vratilo, ulica ga vratila. Nemojte da budete u zabludi, nemojte se lažete. Vratio on sam sebe, nije njega vratila ulica. Vratilo ga je to što nije dobio znanje koje je neophodno. Razumete? I nemojte, znači da se molite Bogu oko stvari koje su neispravne. To je kao da se molite Bogu da se nekom desi neko zlo. Znači, vi ortačite sa zlom i molite se onda Bogu da vam pomogne u tom ortakluku. Pa neće Bog da pomaže zlo. Kako? Odakle to? Jeste razmišljali nekad o tome? Evo da vas pitam. Kome treba se molite? Đavolu. On je zadužen za te đavolje rabote, što bi ljudi rekli. 666, svi znate koji igrate, opšta stvar, rulet i tako dalje. Odakle sad 666? Zašto? Kako? Kao pao sam u nadoknadi vremena, a molio sam Boga da prođe i nisam prošao. Boga možete da molite kada verujete u nešto. Možete da molite Boga u onim trenucima kada ste vi ispravni. I onda, kada regrutujete sebe, da može neko, ukoliko ste vernici, dakle, da može da vas čuje i da može eventualno da vam... Vidite, da li sad govorimo o Bogu, da li govorimo o inteligenciji nekoj, da li govorimo o čemu god, nesporno je da tako nešto postoji. Jedan od pet zakona koji sigurno postoji, koji sigurno rade, jeste zakon privlačenja. Ali ne na način kako vi mislite da to ide, nego postoje, znači, isto stvari koje treba da uredite da bi se kvalifikovali za to. Vi ste trenutno u problemu sa kockanjem. Vi možete se molite kome? Možete se molite Bogu da eventualno vam pomogne da razrešite, da bežite od toga, da se sklonite evo od vode, a ne vi idete sad ovako, idem tamo i molim Boga da ja ne padnem u vodu. Pa koja to fora? Ja nemam pojma to, majke mi. Znači, kad se udaljite od vode, od opasnosti, kada ste ispravni, kada ste okej negde, e onda vi možete, dakle, da se molite, da vas sačuva i tako dalje, ukoliko ste verujući i sve ostalo, znači, govorimo o toj temi. A meni je muka, majke mi od toga kaže, kupio sam, deki, bio sam u manastiru, kupio sam krst jedan, košto je 1500 dinara, znači, krst ovako tu je, ostaje. I šta sad? I šta? I ti si kao kupio da tebi onda mora neko da ispuni neke želje. Šta? Hoćeš da trguješ sa višom silom? Pa nema trgovine, druže. To su relacije gde nema trgovine. Tu postoji samo kvalifikacija. Da budete ispravni i da se kvalifikujete za dobro. Vi svojim ponašanjem ste sebe kvalifikovali za zlo. I kada roditelji uzmu novac i vrate kamatarima, vi ste i dalje u dilu sa zlom.
Pravite dogovor sa nešto što je negativno. Uzimate negativnu energiju, uzimate strah, uzimate brigu, uzimate uzimate znači ono sav otpad, dakle kao na deponiji, ono kao živim na deponiji, sad ću ja tu da napravim kuću neku, znaš, i super, i tu ćemo mi da živimo. Pa ne može da se žive na deponiji, znaš i gde se živi. Znači, razmislite, nemojte, znači, prvo brojan da budete sujeverni, ali o tome ćemo u nekom narednom klipu da razgovaramo, da se družimo i tako dalje. Ali ako ste verujući, onda se ponašajte u skladu sa tim. A ne vi imate 5 smrtnih grehova i molite se Bogu. Nemo da me zekite, što bi rekli u onom filmu. A? I to. Kao deki, mi smo kupili sveće, on je kupio 101 sveću. Pa 101 ruža se kupuje, devojci, kad se udvarate i to. Kakva 101 sveća, bre? Ja to nisam čuo nikad. Ja šta čujem na konsultacijama? Ja mislim da to vi, kad bi vas snimao, vi to ne bi znali posle godinu dana da ste vi to uopšte izgovorili ikada. To su takve neke strašne stvari, znači da to mozak čoveka, ne znam kako može da razume to, ali najozbiljnije. Ja sada što blago karikiram, ja pokušavam dakle da doprem do vas, da se vi zapitate, pa makar iz tog ugla koji je blago komičan, ali da shvatite suštinu. Ne mešajte babe i žabe. Razumete? Ne mešajte nespojive stvari. Vi bi da pomešate dobro i zlo, ali vama da ide sve u prilog i da bude super. Pa ne može. Mešate hranu i otrov. I onda da je pojedem i da bude sve u redu. Pa ne može. Posle otrova idete u hitnu, idete, zavisi, ajde, neću sada govorim gde, pomozi Bože, znači to, oprosti mi što ovo, i to, ja uzimam grehe vaše na sebe i tako dalje. Kad sam ja išao kod oca Branka da pitam 2007. godine, to je živa istina, evo, zato mogu da vam kažem, da li uopšte mogu da se bavim ovim stvarima ili ne, pošto sam 2 godine radio već, od 2005. do 2007. I da vam kažem iskreno, meni se sve to smučilo. Svi ste mi se uselili u glavu i počeli ste tu da divljate, da pravite haos u mojoj glavi. Onda ja nisam mogao spavam od vas. Prevelika buka bila. Otišao sam da pitam da li ja to mogu da radim ili ne. Znate šta mi je rekao? Dakle, pratio sam tvoje medijske nastupe, ti si prvi na toj liniji odbrane. I nemoj da brineš uopšte. To ne radiš ti. To radi Bog kroz tebe. Okej, to je njihovo gledište. Apsolutno se nisam utripovao. I iskreno da vam kažem, baš me briga ko to radi. Da li radi Bog kroz meni, ili radim ja kroz nekoga, ili neko kroz koga, i šta se dešava. Važno je da to radi. I da se vama životi menjaju. I da vi postajete svesniji. Kad postajete svesni, zlo će se udaljavati od vas. Ako sam ja svestan da je ovde voda i da ako budem nastavio da idem, znači da ću da padnem, onda ja lagano, znači idem na bezbedno, evo približavam se, ulazim u fokus, u kameru, sad se lagano udaljavam, idem nazad. Ali sam svestan, znači napred, nazad. Evo i kamerman beži od mene, nazad, napred, nazad. Znači, nemoj se zezate, vidite, vi napravite 2 koraka napred, napravite 20 nazad. Onda napravite 2 napred, onda 20 nazad. I kao fazono, zašto idem nazad? Sve mi ide loše u životu i sve mi je jako loše i nešto mi ne ide od ruke, a baš sam imao dobre planove, a planovi, ono, siva zona. Da pređem onog, da provalim ono, da zađem odavde, da napravim krivinu, kombinacije. Ako ste verujući, uzmite, lepo se vi pomolite Bogu, poštujte pravila, slušajte, čitajte šta treba da čitate, Bibliju, psalme, ovo ono, nebitno, evanđelja, šta volite,
ali znanje morate da pribavite kako bi rešili problem sa kockanjem. A opet ako hoćete da budete na strani gde zlo caruje, e tu možete da pravite dil sa đavolom. Onda vidite njemu tamo, prinosite žrtve neke, šta ćete, paganske neke varijante, ovo ono, u to već ja ne ulazim, znači to su vaše intimne stvari, ali kad budete rešili da dobijete znanje, uzmite lepo i javite se nama da vam znanje damo. Hvala na pažnji, doviđenja, prijatno. Idem u sigurnu zonu, ja neću da idem tamo pored vode. Evo, vidite vodu tamo, molim vas da se voda prikaže. Znači, ne idem tamo. Evo da se prikaže gde ja idem, ovde. Evo.